Nažalost. Otkuda je završila ovo? Ha? Što? Pa, ma, brzo završila. Nije. Bez do dva. Gdje si bila nekad zaljubljena baš? Jesam, mnogo. Jel si voljela? Mnogo. Koliko, jednom? Jednom i nikad više. Tebe neko baš povredio? Nije me povredio. Pa što onda ne želiš da voliš opet? Ne. Nikad više, Anđela. Zbog čega? Pa zbog toga. Baš zbog toga. Zato što je taj dečko isto rekao kao ti. Šta? Pa ti si me svrstao u istu kutiju kao sve druge devojke. Rekao si da mi ne veruješ. Si mi rekao da mi ne veruješ? Pa ne verujem ni jednoj ženi, pa, nijednoj devojci. Pa tako mi ni on nije verao, rekao je da ne veruje u bajke i to je to. Znači razočarala si ga? Slagala ne. Si ga? Nikad. Pričala si mu bajke? Nikad. Uvek istinu. Kao što i nama pričaš. Da, pa to, pa eto. Uvek istinu. Pobegao dečko glavom bez obrzi. Ali problem je to što meni niko ne veruje. Baš ti niko ne veruje? Pa niko, vidiš. Pa znači problem je onda u tebi neki. Zašto? Pa kaži mi ti. Zbog čega? Pa, ne deluješ mi uverljivo. Eto, vidiš. Šta trebam da uradim da to bude drugačije? Šta je to čudno? Pa nekako dodaješ iskrenošću. Nešto si mi... Sve mi je s tobom na... Da nije to tako, nego je sve suprotno od onog što kažeš. Tako jer vidiš, pa. Grešiš. Šta ti misliš za ovo? Ne znam, ja sam u šoku bajke? Još uvijek. E, da nisam došla da me nasmejavaj za ovo, znači, ja ne znam šta bi bilo. U kom šoku si, bre? Jebote, baš mi se poremetila danas ova svadba i tebi i mene. Mene je sad ova situacija pa malo... Pa to, prije. Znam. Koja je situacija, šta se desilo? Pa nešto ja razmišljam, nebitno. Matorić je pao. Ma, došlo tu da nas baroniše nešto. E, ubili me, šta su mi sve rekli? Teške znači, bitange, teške barabe. Izvređali me, izvređali, znači to je neverovatno. Ovako, bre, da vidim bazen. Stoji ovdje. Šeki svetio, bukvalno. Kako je prošle godine nekako, kako smo imali ovako, nemam pojma. Neko porađeno drugače. I ja! Ako s nama ti se vari, nemoj ti imat sam na ban. Jevo te razdelim druge, jedno, tri, četiri, pet. Jel shvati tebe s ozbiljom kad ti kažeš da ne želiš više da voliš i da se nećeš da ljubiš? Šest, sedam, osam. Pa gotovo sad. Ja sam to sad rekla, a ti si već pre toga mislio tako. Pusti kako to veze ima sa mnom. Smeško. Ima veze s tobom. Šleboni te broni. Užas. Kažeš da ne želiš više da voliš. Pa ko će da bude onda s tobom? Tebra, kako mi je krivo što nemam čime te ušiš? Prestani. To sam u pravu zove. Znaš šta, imam dve neke stare, vrate, vrate. Vrate. Ali... E bi ti bila s nekim ko kaže da ga... Posle će nam baterije početi. Može da stane, a može da to ušiš. Pola. Ja to nisam pa ne znam. Ja jedino da probamo sad. Zamolit ćemo da nam pošalješ. Ja to nisam rekla. Da ne želiš da se ljubiš. Da ne želiš da voliš, a pre 45 minuta si rekla... To je kad je došla? Pre 20 minuta je te gošla. Evo Irma. Pre 20 minuta si rekla da si zaljubljena. Znači, nešto petljaš. Ma. Evo Irma. Zate moj. Sakri se Zola, uđi ispod ovog lazy bag. Moj buraz.
Ako sam duvao u supu kad sam bio klinac. Ladin kafu.